Ljudi, drama na estradi ne prestaje. Jelena Karleuša stavila je tačku na vezu sa košarkašem Nikolom Jovanovićem. Prema navodima medija, sve je puklo nakon što joj je poslao poruku da ne želi da sva mržnja pređe sa nje na njega. I od tog trenutka više joj se nikada nije javio. Karleuša je, kao i uvek, otvoreno podelila svoju stranu priče, a tabloidi bruje o njenoj ispovesti. Podsećamo, Jelena i Nikola su mesecima bili u centru pažnje, viđeni zajedno i povezivani na naslovnicama. I taman kada je izgledalo da je pevačica pronašla novu ljubav, stigao je neočekivani kraj. Fanovi su ostali u šoku, a javnost se pita da li je ovo zauvek kraj ili tek početak nove medijske sage. Pišite mi u komentarima šta vi mislite, da li će se njih dvoje pomiriti ili je Nikola zauvek nestao iz Karleušinog života. Pratite kanal jer uskoro stižu nove estradne bombe.